košarkaši Pirota ostvarili su važnu pobedu protiv Novog Pazara u prošlom kolu. U sportu, kada su prvenstvo u punom jeku, nema mnogo vremena za slavlje. Uvek ste okrenuti narednoj utakmici. Najveći dobitak iz te pobede leži u činjenici da su naši košarkaši povratili samopouzdanje. Jedna bitna pobeda iza nas, ali je iza nas. Nema, što kaže u sportu, nema minulog rada. Jeste, ja sam i ranije pričao da momci dobro i vredno rade, sad se još i malo i atmosfera popravila, što kaže, ta neka pobjeda nam je donela na neko preko potrebno samopouzdanje koje su oni izgubili, tako da sad stvarno to dosta bolje izgleda na treninzima. Ja sam lično zadovoljan njihovim zalaganjem. Naredni protivnik je odlična ekipa Napretka iz Aleksinca. Što tiče ekipe Aleksinca, jedan neugodan protivnik, iz kog razloga? Skup odličnih individualaca, čak su sad, da ne imenujem sve redom, čak su možda neki preko kvaliteta ove lige, tako da biće vrlo neugodno. Znamo da oni retko gube utakmice u Aleksincu, ali eto, što kaže, da probamo na krilima te neke pobede i dobre, pre svega, defanzivne timske igre, prošli vikend da probamo da što ne iznenadimo. I ovaj susret će zbog povrede kolena propustiti Sanel Mukanović. Svi ostali su spremni za meč. Utakmica Napreda košarkaški klub Pirot igra su Aleksincu sutra od 19 sati.